ali ja znam pouzdano, jer jedan Paolo, pošto sam ja nekad znao tečno da govorim italijanski, pa sam pričao sa njim i on mi ispričao i ja šokiran bio. I onda preko jedne Zorice Kecman, koja ima firmu trgovačku za voće i povrće sa juga Italije, sa Sicilije, sa Sardinije. Inače, ta Sicilija je vrlo značajna za srpsku istoriju. Naime, Albani, iz pokrajine Albane, jug prema Pakistanu današnjem, obronci Kavkaza, ima pokrajina koja se i dan danas zove Albana. To je Azerbejdžan danas. Dagestan. Mnogo ko kaže da je Azerbejdžan, Azerbejdžan je severniji od toga. Ja sam bio tamo. Verovo ili ne, bio sam sa jednim jako poznatim čovekom, imamom Homeinijem, koji je jedan od najbistrijih ljudi koje sam u životu upoznao. Ja sam jedini belac koji je posetio njihov iranski, persijski, sveti grad Kom, koji samo može da ima 42-3 hiljade stanovnika, ne može više, ali ne može ni manje od 30 hiljada. Jer onda prisilno preseljavaju, zapravo niko se i ne buni. A što to Ali rade? to je nešto vezano za Kur'an njihov. Inače, islam su i hrišćanstvo Jevreji osmislili. Oni su poturili Hrista koji nije bio Jevrej. Jer Hriste govore aramejski. Armenija, mi kažemo Jermenija, pa nas buni. Ali Hrist je aramejac. Hristov grob, Znači, umišljen, Jermen, Hrist je apsolutno. Jermen. Hrist je Jermen. I danas sveštenici koji čuvaju onu pećinu to u Vitlejemu ili Betlejemu, kako piše tamo, Da, kao Vizantija, ko Bizant i Bizantija, ostalo, da. Bizant i Da, tako to. da, Ima još puno tih pojmova koji su da, da, da. Da. na zapadu, u zapadnim jezicima zovu na B, a u Srbi kao V. Varvarin, Barbarin i Barbarin i ostalo, da. tako, Vavedenje, Babedenje, Vavilon, Babilon, Vavilon, da. Babilon i tako to. E sada, da se malo vratim nešto pre toga, pozove navodno Bog Mojsija na goru Sinajsku, na Svetu goru, ali ne ovu na Atosu u Grčkoj, nego tamo.